Mašine su potpuno izbezumile ljude. Savremenim sredstvima kraja nema. Razvijaju se brže od uma ljudskog, jer im i đavo u tome pomaže. Ljudi nekada nisu imali sva ta pomagala, telefone, faks, čitaju gomile mašina, ali su zato živjeli mirno i jednostavno. Starče, oni su se radovali svom životu. Da, a sada su mašine potpuno izbezumile ljude. Muče se mnogim olakšicama, guši ih napetost. Seća se Beduina sa Sinea i kako su znali da se raduju. Svako imao po jedan šator. Živjeli su jednostavno, izbjegavali su Aleksandriju i Kairo. Bilo im je dobro u pustinji, u njihovim šatorima. Kad bi imali malo čaja, bili su srećni i proslavljali su Boga. Sada uz napredak civilizacije i oni polako zaboravljaju gospoda. Utopili su se u evropski duh. Jevreji su im prvo napravili kolibe, posle su im prodali sve stare automobile iz Izraela. Ah, ti Jevreji. Sada svaki beduin ima jednu kolibu i jedan pokvaren auto ispred nje i živi pod stresom. Auto mu se pokvari, muči se da bi ga popravio. Zapitaš li se šta su dobili od svega toga, shvatit ćeš ništa, samo glavobolju. Nekada su se barem proizvodile kvalitetne stvari i one su trajale. Sada daš brdo novca da bi nešto kupio, a to ti se odmah pokvari. Tako fabrike proizvode stalno nešto novo, ne bi li ljudima uzeli što više para. A ovi su ubijaju od posla da bi izašli na kraj sa tom situacijom. Mašine su izum Evropljana koji se zanimaju šrafcigerima. Oni, na primer, prvo naprave jedan poklopac, posle mu dodaju šraf, zatim dugme, i tako poklopac postaje sve bolji i bolji. Neprestano se proizvode sve savremeni aparati, a siroti ljudi traže da kupe ono najbolje. Ne stignu još da otplate prvi, a kupuju drugi aparat. Zaduženi su i premoreni. Isto tako i siromašan čovjek, sledeći tok vremena, želi da kupi neki jeftin auto. Prodaćeš sve što ima i volove i konja da bi kupio auto, kako je počelo magarce ćemo uskoro viđati samo po izlozima. A i to ako platimo. Posle mu se auto pokvari, nema delova, kažu mu. Jedničak je prinuđen da kupi drugi, ali da kupi neki dobar ne može. Uzet će nešto bolje od prethodnog, a ovaj stari će da drži po strani. Pazimo da i nas ne ponese ovaj modni tok koji čovjeka nagoni da neprestano traži sve bolje i bolje stvari.